Ćao svima, pravimo giveaway slušalica GameCraft P29. Neću da pričam puno o njima, zato što imate klip gdje sam ono radio unboxing, tako da pogledajte. Inače, vrednost ovih slušalica je 45 evra, tako da jeli ono, nisu neke obične. Zašto sam rešio da ih dam na giveaway? Zato što dobio sam ih svakako besplatno od GameCrafta. A ja već imam slušalice i ono, rekao ajde napravimo giveaway, glupo ono sa mojim starim slušalicama i rekao ajde, ove ću da poklonim vama. E sad, naravno, pošto ja vama poklonim slušalice, bio bi red da i vi meni nešto uradite, a to je, morate da ste subscribe-ovani na moj kanal, morate da lajkujete Facebook stranicu moju, Srpski tutoriali, i morate da podelite ovaj klip na vašem Facebook nalogu. Dakle, to su tri uslova da možete da učestvujete. Ako ste to uradili, imate dole u opisu link gdje treba da ispunite jednu formu, dakle, napišete ono vaše ime, prezime, pisat će vam već, znači nema šta, piše vam ime, vi napišete ime, piše prezime i tako dalje. Znači, jednostavno, to mi sve treba da bi znao da vidim ko sve učestvuje, da proverim da li neko ne vara i tako dalje. I da li ispunio uslove, naravno, i na kraju adresa da bi, jeli, znao kome da pošaljem. Tako da, jeli, izvolite, izvlačenje će biti u nedelju, dakle, eto, imate vremena, šta je danas, četvrtak, petak, subota, imate vremena to sve da uradite, tako da, ono, šta drugo reći, osim srećno!